Povod za to je bio film Pirot moj grad, autora Svetislava Karija Pešića, našeg znamenitog Piroćanca, i koristim priliku i ovako javno preko medija da mu se zahvalim. I prosto je Pirot prepoznat kao sredina koja puno ulaže u sportsku infrastrukturu. Od tada, od snimanja filma do sada, mnogo toga se promenilo na bolje i naše negde druženje tog prvog dana je bilo da se upoznamo. Domaćini su bili predsednik Skupštine opštine Čajetina Arsen Đurić, predsednik turističke, direktor turističke organizacije Zlatibor. Razgovarali smo i mi smo se potrudili, Bojan Ranđelović, gradski većnik, i moja malenkost, da prenesemo svoje utiske o Pirotu, da im kažemo šta mi to sve ovde imamo, da puno radimo na tome da očuvamo svoju, znači, tradiciju, da se razvija turizam ubrzanim koracima. I njihov komentar na kraju je bio: pa mi jedva čekamo da dođemo u Pirot. Naravno da smo ih pozvali i ja se nadam da će nam uskoro biti dragi gosti i tu negde možemo razviti saradnju i u oblasti turizma, naš ruralni turizam koji mi ubrzo razvijamo, ali imamo i neke sličnosti, pirotsku peglanu kobasicu, zlatiborsku pršutu, tako da i gastronomija može biti most saradnje. Jedno divno, divno iskustvo i domaćini su bili stvarno predivni.